Ćirkoviću, dobro. Pet golova smo dali, na to vam je bio penal. Mogao si i ti gol dva ili tri da daš kao i mnogi tvoji saigrači, ali dobre, pet nije malo, bez obzira ko je protivnik. Pa, kao što sam sad rekao, na vreme otvorena utakmica, jeste iz penala, ali... Bio je penal, slušio te sledeće, da. Prvo polovreme nije bilo baš onako kako smo se dogovarali, jer nismo očekivali da će izaći u ovoj formaciji. Već na polovreme su se dogovorili sve... 10-0 formacije. U drugom polovreme dali 4 gola, toliko. Dobro, spremamo se za ovaj finiš, bit će sve u redu. Još dva kola da privedemo u to kraju, pa ako Bog da proslava. Da ovde proslavimo. Da.